Upravo ste završili sastanak od načelnika okruga. Ono što imam informaciju, to je da je jedna grupa radnika ostala dole, da su neki otišli da razgovaraju sa Zoranom Živković. Treba da se sastane sutra. Još nemamo potvrdu da li će do taj sastanak te radne grupe da dođe. Nadamo se da hoće, načelnik okruga nam je obećao da će da dođe do tog sastanka. Inače, što se tiče radnika koji su ostali u 1. maju i traže razgovor sa Zoranom Živkovićem, to je pravo svakog radnika i obaveza Zorana Živkovića da se pojavi, jer je on između ostalog i proglašen za član radne grupe u Beogradu. Tako da on kao predstavnik samostalnog sindikata ima i obavezu i pravo da prisustvuje tom sastanku i da se uključi u rešavanje svih ovih problema. Nadamo se da će do tog sastanka sutra da dođe, a ne bude li došlo ovo sa otima kontrole. Ljudi su skroz nezadovoljni, iz vlade nema ni jedan pozitivan signal. Osim te radne grupe, trebalo je da dođe do sastanka svih kupaca koji su zainteresovani da produže rad 1. maja. To je za sutra? Da, za sutra. Javljeno je da kupci nisu mogli da usaglaše termine da bi došli u Beogradu na te radne grupe, jer je trebalo od tu da se krene, da se vidi da li ima zainteresovani kupci za kojima ćemo mi da radimo. Drugo, ne znam šta da vam kažem. A šta je načelnik? Je li načelnik dao neku nadu? Da, jeste, načelnik je rekao da će da zove ministarstvo, da traži da taj radni sastanak bude održan. Ono što je u njegovoj moći, čovek je obećao da će da uradi. On, ne znam koji put već nam obećavaju, samo obećavaju i sve ostalo samo na obećanja do sada. Ove delegacije, gde su ostali radnici? Ostali radnici su u krugu 1. maja. Čekaju. Čekaju odgovor koji ne znamo koji konkretni odgovor da im damo.